i ekipa sa Red televizije se zagreva. Lako vama kad ne držite kameru. Ovo je takozvana pozdrav suncu. Pozdrav suncu, vidimo da li Sanja to radi dobro. Sanja to radi savršeno, mogu vam reći. Odlično to izgleda. Sad malo. Šta si rekao? Zagrevanje, fup! U glavu mogu reći jedan high kick. Hajja! Noći vam puno podsjetimo, takmičari sa startnim brojima od 1 do 100. Molim vas, polako krenite u predstup. I naravno, tu je Boki s nama, Boki, kako si, neći nam dobro? Brate, dobro sam, ja došao po vas da vas vodim na jedno skrovito mjesto. Jel da? Čekaj, je tamo mrak, šta? Brate, mrak je, ali vodi je da ti si ja. Ja ću biti svetlo tvoje na kraju tunela, Savine. Vidimo se posle, završite mi vaše ovo. Ajde. Hvala ti, Boki. Vidimo se posle. Boki će nam da sprovede kroz neki poligon, kaže on, se takmiči, naravno. Zato što je on rekao da su da je ovo mjesto jako poznato po katakombama, gdje je mrhli mrak. I zato je jako bitno kako će se da takmiči, pogotovo ovdje. Da ponese svetlo svoje. A ja sam poneo... Zvezdu. Sanju Stanković da mi svetli tamo u mraku, bit će sjajno, bit će teško, bit će 0-3. Da. Što 0-3? Pa u gostima. 3 bode. Ajmo. I poštovani gledajci, ovo je Uroš koji se takmiči, bukvalno za 10 minuta kreće trka, tako da nećemo puno zadržavati. Jel imate vreme? Nema, nikad. A si spreman? Naravno, uvek. Koliko ti je bilo potrebno vremenski da se spremiš za samo takmičenje? Pa ja treniram tokom cele godine, tako da sam konstantno spreman i uvek mogu 8 km da istrčim. Bravo, a tu na glavi kung fu panda neki nešto? Ovo mora, ne, ovo je glavno. Ovo je, bez ovoga ne sme da se trči ova trka, to je lampa, inače ode glava kao prošle godine. Prošle godine otišla glava? Naravno. Šta se desilo? Imate katakombe u jednom delu trke gdje mora da uđete da nema uopšte svetla i onda niske su i dešava se da takmičari udare glavu, tako da bez lampe nikako. Stavi ne čuvaj glavu. Držat ću te na, ne, ja moram tebe držati, pa ti si moja lampa, pa ću te držati na glavi. Brate moj, želimo ti puno sreće, da ti kažem ja, da izomiraš, da čuvaš glavu i da dođemo do nekog cilja na vreme. Sljedeće godine vidimo tebe ovdje na prvom mestu. Naravno. Hvala lepo, vidimo se. Uživajte. Ćao. Savine, moraš da me čuvaš u katakombi, definitivno. Imali smo priliku da je stradala glava dečku, dakle, nije šala, naravno, zato su svi jako dobro spremni, pripremljeni za ovo takmičenje, ne može svako i mi ćemo se, nadam se, dobro pripremiti za to takmičenje u junu, a ćete onda morati imati priliku da vidite i nas dvoje zapravo kako razbijemo glavu. A vidjet ćete i delić atmosfere na samoj stazi. Tako je. Takmičar, moramo da se pomerimo sada da bi oni prošli, da nas ne bi oduvali, jer ako se neko zaleti na nas, neće ostati ništa od nas. Bravo, momci! Idemo! Ovo su najbolji iz svojih grupa, dakle, već su tu u nekoj prednosti. Kako se oni to penju i ulaze u katakombe, svi pale ove lampice na glavama. Oni koji nemaju, idu sa nekim ko ima. To je uglavnom taktika. Da ne bi ostao bez glave. Tako da ne bi ostao bez glave, kao Uroš prošle godine. Eto, rekao nam je da imao tu nesreću, taj peh, da je ušao bez svetla i da je, Boga mi, stradala glava zato što unutra je potpuni mrak. Da. Znači kad ćemo da svi takmičari iz ove grupe uđu u katakombu, da slučajno ne bismo nekoga omeli. Jeste. Ili da nas neko ne bi povredio, ili naravno mi njih. Tako da jedva čekam da Savin uđe u tunel pun mraka. Ja isto. Ja isto da vam kažem. Idemo u mrak. Idemo u mrak. Moj princ. Hajde, 3, 4. Bravo ti ga. A sad uloži kamermana. Ovo je samo prolaz. Ovo je tunel. Pa ja, pošto niste rekli, ja se već pripremila da plašim Savinu u mraku. Ja da sam se plašio mraka, ne bi bio na mjestima gdje sam bio. Ha, ha.
Zapravo ovo iza nas je prva katakomba. Malo se čuje bučno, ali nema veze. Ono što je bitno jeste da mora se preskoči živi zid, tačnije visoki zid, ako ne rade se 20, kako zove? Brpija zapravo, pokaži, ajde. Nema niko. I tako 20 puta. Sad ulazimo unutra, dobro da vidite šta će Savin da uradi, nadam se. Jesi spreman? Yes, ajmo. Ajmo, puštaj svetlo. Bravo! Savine, svaka ti čast. Svaka tebi čast. Ponosna sam na tebe, ali vidiš, nalazimo se u katakombi i moramo da idemo uza zid, zato što takmičari prolaze brzom brzinom i možda čak i ne vidi, ne želimo da se neko povredi. Ispred nas je mrak, hvala Bogu imamo svetlo i od Boki od Vlade, vidimo se na kraju tunela. Čujemo se. Poštovani gledoci, stigli smo do samog kraja. Sanjice, ću ti da kažeš nešto? Evo ti mikrofon. Da mi nije Savina, ne znam kako bih izdržala 8 km, šalim se. Ajmo. Stvarno svaka čast, stigli smo na sami kraj. Evo, dolaze ljudi, bravo, ajde što je Štepenik, bravo, stigli smo. 8 km uzduži poprke. I moram da pokorim Savinicu, izdržala do kraja. Nismo ni jedan poligon preskočili, svaki smo prošli. Da. Tako da znate, nije bilo džidanja, nije bilo laži, nema prevare. Bravo, to je kraj, stigli smo, bravo, pazi stepenice. Bravo. Tu je kraj, pazi stepenice. Stepenik. E, tako, ništa, da vas pozdravimo samo. Evo, imaju oni koji su i dalje u trci i pokušavaju da ostave svoje najbolje vreme. Vama želimo da učestvujete u ovoj trci bilo gde, pripremite se, zdravo je zapravo za vas da budete u kondiciji. Pazi stepenik, izvoli. To je kraj, može, ne piči kroz kadar. To je to. To je to. Mi ćemo da se odjavimo i da sačekamo sve takmičare koji već pristižu. Tako da, do narednog viđenja, nastavite da pratite RS televiziju i očekujte novi izazov, novo neko izdanje, novi challenge. Bravo, Sanjice. Hvala ti za ovo danas. Ćao.